mače je pronađeno ispod ruševina u trenutku kada se gradila jedna zgrada pa je čučala ispod crepa, ali smo uspeli da je po mjaukanju pronađemo. Oči su je bile u veoma lošem stanju, pune neke prašine i ovih iglica od platana, ali ovdje joj je ukazana prva pomoć. Šta se konkretno uradilo za to mače? Jeste, ovdje se radi o konjuktivitisu, znači upali oba očna kapka, ali tako, u pitanju je desno oko. Ostavili smo baš sad da se za emisiju vidi, znači da se radi o jednom zelenkasto-žutom iscetku koji se nalazi u ovom medijalnom očnom uglu. Ono što je u ovoj priči jako bitno jeste to da su mačke inače jako sklone konjuktivitima, znači da li je uzrok prosto prljava sredina u kojoj oni borave, prašina, vetar, s obzirom na to da znamo gde je ovo mače boravilo, tako da i iz tog razloga i naravno iz razloga sredine u kojoj je tako već bilo, je i normalno bilo zaočekivati da će se ovakav problem sa očima javiti. Vrlo često je ovaj konjuktivitis povezan i sa rinitom, znači sa tim pojačanom sekrecijom iz nosića, koja isto tako može biti od beličaste, odnosno providne boje, pa do žuto-zelenog iscetka, koji nam tada može ukazivati da se radi o nekoj bakterijskoj infekciji. Znači sve ono kada se od sekreta javi, a da je promenilo boju od bezbojne ka žutoj ili zelenoj boji, znači možemo da sumnjamo da se radi o bakterijskoj infekciji. Ono što smo mi... Izvini, a kakva je infekcija koja nije bakterijska? Ona je, pretpostavljam, virusna? Tako je, isto postoji virusna infekcija, postoji gljivična infekcija, znači ukoliko su gljivice uzrok, ali kada su, recimo kada je gljivična infekcija u pitanju, onda mi imamo na mestu gde se javlja krmeljanje, odnosno pojačana sekrecija i oka i nosa, se javi naravno i gubitak dlake sa hiperemičnim mestom na mestu opadanja same dlake, hiperemično mesto na koži. Tada se sumnja naravno da se radi o gljivičnoj infekciji, naravno da su ovo sve zapravo se zasniva samo na kliničkom pregledu same mačke, da bismo naravno dublje i preciznije znali o kakvoj vrsti infekcije reč, da li virusna, bakterijska ili gljivična, tada uzimamo naravno i vršimo analize krvi, samim tim radimo i naravno uzimanje potrebnih briseva, da bismo naravno sa mesta promene, da bismo utvrdili o kojoj je infekciji, o kojoj se infekcija eventualno radi. Potpuno mače koje je zdravo, vitalno, uzima hranu. Koliko je staro? Veselo, pa staro je tu negde oko 2,5 meseca, taman spremno za samostalni vid ishrane. Dlačni pokrivač je izuzetno lep, na koži nemamo vidljivih nekih promjena koje nam mogu ukazati da se radi o nekom dermatološkom oboljenju. Ono što je zanimljivo kod mačaka jeste to da se uvek te prve promjene, ako sumnjamo na dermatologiju, odnosno na dermatološki problem, je uvek problem oko baze ušne školjke, na samim naravno ušima, oko očiju, njuškice i naravno šapice. Kao što vidimo, ovde se radi o jednom zdravom mače, tako izuzmemo naravno da se radi o ovoj infekciji samog oka, tako da u principu se ovde radi, nema sistemske terapije, nego radimo lokalnu terapiju u smislu lečenja tog konjuktivita. Tako se u principu konjuktivit i kreće sa samom terapijom. Znači, prvo radimo lokalno tretiranje i lokalnu terapiju sprovodimo, a onda naravno ukoliko ona ne daje rezultate, prelazimo na i sistemsku terapiju koja naravno podrazumeva uključivanje i antibiotika. Ono što je jako bitno ovde jeste da se naravno tretman sprovodi onako kako bi trebalo. Postoje razni preparati kojima mi oči možemo da čistimo, ali ono što je jako bitno jeste da se višak sekreta, odnosno sam sekret, mora u potpunosti ukloniti. Samom suvom vaticom? Ovo nije suva vatica, kažem, postoje razni preparati kojima se naravno može potopiti, ukoliko naravno vlasnici nisu u mogućnosti da odu do veterinara i da nešto od tih preparata kupe, onda mogu čistu mlaku, vodu ili fiziološki rastvor. Ono što je jako bitno jeste da se
potpuno oko ukloni samog, samog sadržaja, tako je. Onog momenta, nikako kamilica, jel da? Nikako kamilica, kamilica remeti floru oka, tako da iz tog razloga možemo da napravimo više štete nego koristi. Kada smo uklonili sav, naravno, kada se radi o konjuktivitu, da li je on uzrokovan sa svim onim silnim virusima, bakterijama ili naravno gljivičnom infekcijom, gde svaka od infekcije podrazumeva i drugačiji tip lečenja, ali sama higijena oba oka je u principu kod svih infekcija ista. Kada tretiramo jedno oko, obavezno moramo istretirati drugo oko. Prenosi se. Je, tako, jer se svakako infekcija sa očiju prenosi, sa jednog oka prenosi na drugo oko. Znači, potrebno je da dobro isperemo i jedno i drugo oko i skinemo sav višak koji naravno nije normalna pojava na oku. A ništa ne ukapavamo? Trenutno sad ništa, znači prethodno smo saprali. Ono što je jako bitno jeste da kada smo ispirali jedno oko, vi ste videli da sam ja promenio gaz, ono je jako bitna stvar, da jedno oko ide sa jednom vaticom, drugo oko sa rastvorom ili mlakom, vodom ili fiziološkim rastvorom, čistimo i vršimo toaletu i drugog oka. I drugom vaticom. Tako, i drugom, naravno, drugom vaticom, svako oko novom vaticom, kako ne bismo, naravno, jer videli smo da je ovde desno oko u problemu, levo je zdravo, kako ne bismo preneli infekciju mi direktno toaletom, znači napravimo, kažem, problem bez problema, uradimo, znači, čišćenje jednog oka jednom vaticom, drugog oka drugom vaticom i onda, naravno, postoje lokalne masti koje se nanose ili kapi, u ovom slučaju je u pitanju mast, tako je, koju nanesemo, ono što je jako bitno, mora da bude pokriveno celo oko. Ono kada smo naneli, znači, mast na oko, zatvorimo, odnosno dodirnemo gornji i donji kapak, višak masti će, naravno, izaći, pokupimo ga, opet, naravno, možemo slobodno vaticom višak da pokupimo i blago protrljamo, znači, dodirujući gornji i donji kapak, jedan od drugih, oko. Jel' to ne boli? Nema bola, vidite. U principu je mača u pitanju, reaguju, oni izuzetno reaguju na bol, pogotovo kod hipersenzitivnih životinja, uključujući male mačiće, tako da u principu kod ovog mačeta nema bola, u principu ovo nanošenje je čisto više neprijatno nego što je bolno. Isto to ponovimo i na drugom oku. Znači, kada se javi konjuktivit, obavezno moramo tretirati oba oka. Sad ponavljamo, znači gornji kapak, donji kapak, masa se nalazi na sredini samog oka, dodirujemo i blago izmasiramo. Znači ne vršiti jak pritisak na oko i naravno sa višak pokupiti sa čistom vaticom. Eto da. I koliko puta se to radi? Radimo 2 do 3 puta dnevno, negde između 5 do 7 dana. Masti kao i kapi ne treba koristiti duže od 7 dana. Ukoliko, naravno, to veterinar nije prepisao drugačije. A koliko puta na dan? 2 do 3 puta, 2 do 3 puta dnevno, 5 do 7 dana i u principu on već drugog, trećeg dana pokazuje rezultat. Ukoliko ne pokaže rezultat i nastavi se, naravno, to pojačano krmeljanje jeste, onda, naravno, moramo uzeti u svakom slučaju bris i ukoliko je naravno potrebno preći na sistemsku infekciju. S obzirom da se radi o mačetu koje je pronađeno, znači apsolutno je nikakva zaštita nije naravno sprovedena, tek je otišao od majke ili ga je majka ostavila ili ga je prosto neko uzeo pa ga je tako napustio. Ono što je prvo i osnovno bitno jeste čišćenje od crevnih parazita, kako se u narodu kaže, ali u principu se to naziva dehrementizacija, koju, naravno, u zavisnosti na uzrast, mi mačiće, kao i štence, radimo već u starosti od 3 nedelje sa prvom dehelmentizacijom, a onda sa 6 do 8 nedelja sprovodimo i drugu dehelmentizaciju. S obzirom da mi ne znamo tačno datum rođenja ovog mačeta, ali je nađeno, ali tako, mi moramo sprovesti, naravno, dehelmentizaciju. To ćemo uraditi, isto niz preparata postoji, zavisi ko se za koji opredeli, na koji veterinar, naravno, ima više, što ja kažem, afiniteta, odnosno koji je pokazao bolje rezultate. Kod mačaka postoji, naravno, ova pasica koja je izuzetno dala dobre rezultate. A ne tablete? Mogu, naravno, i tablete, ali ih je jako teško dozirati kod mačića,
Iz razloga jer, naravno, svi ti preparati koji se daju kao sredstva za dehramentizaciju mogu da izazovu izuzetno jake peristaltičke pokrete creva i samim tim da imamo jednu nuspojavu, a to su uporne dijareje. Iz tog razloga treba ići sa blažim preparatima ukoliko su mačići u pitanju. Kod mačaka, naravno, one na te preparate u vidu tableta reaguju vrlo lepo. Pregledom smo utvrdili da nema kod ovog mačeta bačvastog stomaka. Znači, kada su mačići prepuni crevnim parazitima, što se naravno može odnositi i na male štence, tako je, pri pregledu, znači, se konstatuje bačvast stomak, tvrd na dodir prilikom palpacije, znači, mi imamo bukvalno osjećaj kao da dobro naduvanom balonu vršimo pritisak. Kod ovog mačeta je abdomen mek, bez tumefakcije, odnosno bez bola prilikom palpacije, nema nadražaja na povraćanje, znači da je u pitanju prosto neko preventivna dehelmentizacija, ne dajemo je, znači, u terapijske svrhe. Inače, crevni paraziti kod malih mačića, koje, evo, vidite sami da je jako živahno, može da izazove ozbiljne zdravstvene probleme, jer mi kod, prosto, crevni paraziti mogu da izazivaju i da dovedu do ozbiljne intoksikacije samog organizma, da deluju kao izuzetno jak toksin. Pa onda, naravno, imamo te crevne forme koje su praćene upornim dijarejama, a imamo i, naravno, problema u smislu simptomatološki nervnih stanja, kada, naravno, mače gubi kontrolu, nemogućnost hodanja, teturavo se kreće, nekoordinisano kretanje. Da može biti letalni ishod? Naravno da može biti letalan ishod, jer kažem da deluje potpuno kao klasično trovanje. Tako da, iz tog razloga bi trebalo, naravno, sprovoditi redovne dehelmentizacije. Mi ćemo sad mačetu, naravno, peroralno dati, pre naravno toga skinemo zaštitni poklopac i damo pasicu koju oni, evo, kao što i sami vidite, vrlo rado uzimaju i jedu. Ukusna je, naravno. I kod paste je lako što su podeljeni ti podeoci, pa ne možemo da pogrešimo s dozom. Duisana pasta, ne možemo pogrešiti sa dozom, tako da u principu, kada uradimo dehelmentizaciju, ja kažem, vrlo je rado jestiva, rado je uzimaju, i ono što je jako bitno jeste da, naravno, treba ovu dehelmentizaciju ponoviti za 3 meseca, odnosno za mesec dana, s obzirom da se radi o malom mačetu, ovde sprovodimo i vakcinaciju, tako da nakon sprovedene vakcinacije imamo i revakcinu nakon mesec dana, kada ćemo sprovesti ponovo dehelmentizaciju, gde bi, naravno, kad završimo sa prevencijom vakcine i dehelmentizacije, nastavili redovno čišćenje crevnih parazita na svaka 3 meseca. I ono što je opet isto jako bitno jeste da se nalazimo u periodu godine kada imamo veliku invadiranost kako krpeljima, kojima su, naravno, naši ljubimci skloni, tako i buvama, je li tako, tim spoljnim parazitima. Naravno da je obavezna i neka od zaštita protiv spoljnih ektoparazita i, naravno, protiv krpelja. Danas na tržištu postoje razni spotonog preparati, kao i same ogrlice. Naravno da vlasnici u saradnji sa svojim veterinarom mogu svemu da se dogovore u smislu šta je najbolje po njihovog ljubimca, da će ih, naravno, adekvatno zaštititi s obzirom da se radi o zaista velikoj najezdi i invaziji ovih ozbiljnih nametnika. I ono što bi bilo jako bitno jeste da strogo vode računa da prilikom, naravno, maženja, koje je pretpostavljam svakodnevno kod kućnih ljubimaca, obrate pažnju da li se u njihovom krzu nalaze krpelji ili eventualno buve i da se na taj način blagovremeno obrate svom veterinaru kako bi on sproveo zaštitu, a eventualno i terapiju koliko ona potrebna. Da li je ovo mače muško ili žensko? Možemo li to otkriti na prvi pogled po rasporedu šara ili prosto po bojama? Mačke su uvek tri kolor, znači kada vidimo tri boje ne moramo ništa da gledamo vezano za pregled genitalija, sigurno je mačka, a kada se radi o dvobojnim mačkama, mi bi sad rekli da ovde imamo tri boje, ne imamo tri boje, imamo dve boje, ali kada bi gledali, u principu bi procenili, znači moramo u svakom slučaju genitalija, radi se o devojčici, tako da, eto, bit će i ovo jedna lepa
maca koja ima novu vlasnicu, koja je sad naravno rado čeka, doći će po nju, tako da u svakom slučaju nadamo se da će imati lep, miran, spokojan dom sa puno ljubavi i pažnje. Iako nije dobro počelo, bit će dobro. Još samo jedno pitanje za pastu. Mnogi vlasnici se dvoume, ali nije zgoreg ni ponoviti da, na primjer, ukoliko mačka ima 5 kg, treba da se da možda čak i malo više paste ili tableta u odnosu na težinu, nikako manje. Ili, na primjer, ukoliko pas ima 20 kg, ne možemo mu dati tablete koje su predviđene za psa težine od 15 kg. To može da zaista samo uzbuni gliste. Te tablete protiv crvenih parazita su prosto formulisane tako da svaka tableta je na 10 kg telesne mase. Pa ako pas ima 10 kg, dajemo jednu, ako ima 20, dajemo dve. Ali mi ovde praktikujemo da čim pređe pas 22, 3 do 5 kg, praktikujemo da pređemo na 3 tablete. Znači, u svakom slučaju, ne bih ja da se čišćenje od crvenih parazita obavlja pre nego što se pas izmerio. Znači, izmeriti telesnu masu psa i na osnovu telesne mase psa veterinar će odlučiti o kojoj količini i u kojoj meri i, naravno, na koliko će se ta dehelmintizacija ponavljati. Zašto to govorim? Zato što prosto, ukoliko kaže vlasnik, nisam čistio 4 do 5 meseci. Naravno, problem je, čišćenje crvenih parazita treba sprovoditi na svaka 3 meseca. Ukoliko to naravno ne sprovedu, obavezno doći u ambulantu, izmeriti telesnu masu i sa veterinarom se posavetovati da li ćemo nastaviti čišćenje na svaka 3 meseca ili ćemo eventualno dati malo i ranije te tablete s obzirom na to da se pas nije duže vreme čistio. Ne bi trebalo čistiti, odnosno vršiti i sprovoditi dehelmintizaciju manje od 3 meseca, a ne bi trebalo ni naravno napraviti veću pauzu. Jer imamo naravno onda probleme sa gubljenjem apetita, sa pojavom retkih i čestih stolica, znači dijareja, prisutna sa dosta čestih stolica u toku dana. I treća stvar koja može se desi jeste da s kojom se danas često srećemo, jeste jedna džardija, bakterijska infekcija creva, gde imamo problem da naravno pas ima normalnu stolicu i na završetku, odnosno na kraju same stolice, primete vlasnici 3 do 4 kapi sveže krvi. Tako da je to sve rezultat neadekvatnog, odnosno neučestalog čišćenja od crvenih parazita, odnosno nečišćenja od crvenih parazita onako kako je propisano ili naravno da je problem u samom preparatu, ukoliko se ne daje naravno tržište, postoji čitav niz preparata, u zavisnosti od cene takav im je i kvalitet. Tako da, što kažu, ako ne znam šta je dobro, onda znam šta je skupo. Ali zaista su preparati, ja kažem, danas je držanje kućnog ljubimca, koliko god to neko smatrao da nije ili jeste, je luksuz. I da prosto onaj ko se prihvati da uzme i da ima kućnog ljubimca u svom okruženju, da vodi naravno na njemu adekvatnu zaštitu, koliko pruže ljubavi, naravno da tako i zaštitu treba pas da ima, da naravno svi ti preparati su relativno danas na našem tržištu, koliko novi, toliko i poprilično skupi, tako da prosto želim da kažem da ne žale, jer će imati zdravog i naravno ono što je najbitnije, zadovoljno kućnog ljubimca. A samim tim će oni biti zadovoljniji. Sad za kraj, čime vlasnica da hrani mačku, ako je ona već završila taj neki period sisanja, nema potrebe da se mački daje mleko, kako zbog larvenih oblika crvenih parazita, tako i zbog prosto njenog uzrasta, da odmah pređe na granule. Tako, izbjegavati mleko. U principu, mačke nisu probirljive u smislu da, kao za razliku od pasa, pa ako smo ih naučili na meso, da će isključivo hteti da jedu meso i vrlo teško se vraćaju na ishranu granulama. One naravno nemaju te izopačen apetit, odnosno uzimaju hranu i jedu onoliko koliko je njima potrebno i kada su gladni, isključivo se tako hrane, tako da se mačkama za razliku od pasa hrana drži stalno dostupna, tako da mačke prilaze hrani da je jedu onda kada one to žele. Ovo mače naravno bi trebalo da krene odmah ishranu sa granulama, sa onom količinom granula koja je sa veličinom granula, odnosno sa granulama koje su prilagođene za njen uzrast. Naravno da na svakoj granuli, pakovanju granula, postoji uputstvo kako se koriste i to neka ne bude, sad daću onoliko koliko bi trebalo, ali dnevni obrok da stoji stalno u posudi, uvek uz posudu sa granulama treba da stoji posuda sa vodom. Ako su suve granule, a
praktikujemo da kod mačića i mačaka bude suve granule, da onda naravno uvek bude i voda kraj granula, jer naravno prilikom uzimanja suve granule organizam traži vodu, pa tako bi naravno bilo poželjno da to bude uvek jedno pored drugog. Kada je vreme za vakcinaciju mačeta? Eto, kažeš, ima oko tako 2,5 meseca. U principu, mačkica, sad možemo reći da je u ženskom rodu, je ovaj, već spremna za vakcinaciju, koju ćemo naravno sprovesti, i to bi bilo to. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. Veliki asortiman robe u svim našim prodavnicama. Najbolje akcije, najniže cene. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a, 60 godina vama na usluzi. Limarija Sebastijan, najveća proizvodnja građevinske limarije i galanterije, pokrivni limovi u obliku crepa i trapeza, izrada profilisanih limova po slici, dostava na kućnu adresu, velika ponuda emajliranog posuđa i pribora za domaćinstvo, ubedljivo najbolji kvalitet po najpovoljnijim cenama. A ovaj žuti predivni mešanac je star oko 6 meseci, sudeći po stanju njegovih zuba koje smo odmah pogledali. Očišćen je od crevnih parazita, tačnije od ekto i od endoparazita, čipovan je, vakcinisan i naravno čeka svog novog vlasnika. Ono što nas je i ponukalo da ga uopšte ispomenemo je neka potencijalna izmena zakona, s obzirom na to da mi u Srbiji nemamo zakonsku regulativu koja bi pustila ulazak pasa u sredstva javnog prevoza ili koja bi pustila grupne terapije psima, još uvek se čeka da se zakon promeni na tom polju. Pa ukoliko budemo forsirali i voleli mešance i ukoliko budemo favorizovali onu teoriju da svaki pas može da ima milion namena, samo treba pronaći pravu, na dobrom smo putu da se upišemo u red civilizovanih zemalja. Nama najbliža asocijacija za polaganje licence kako za vodiče pasa, tako i za pse same je u Budimpešti. Još uvek u Srbiji to nije uzelo maha, čas nekim pojedinačnim slučajevima, ali se nadamo da će se druženje sa psima nastaviti na neko obostrano zadovoljstvo. Bilo to u vidu dovođenja psa u grupe, da li grupe dece sa posebnim potrebama ili grupe starih ljudi po gerontološkim centrima ili prosto jednu terapiju tipa asistencije pasa. Šta da radimo kada izvodimo pse, samo rano ujutru ili uveče, ali nekako konstantno su u vazduhu? Javljaju se alergijska jesa stanja koja su praćena prvenstveno kijavicom, tim nekim suvim kašljem i naravno pojačanim svrabom. Mi smo sad u periodu godine kada su naravno ta alergijska stanja sve jače izraženija, s obzirom da je prisutnost i alergena u vazduhu mnogo veća. Mi imamo sad naravno alergije na polene trava, naravno na sve ovo cvetanje koje nam se sada nameće i naravno na ovaj prah ili šta li je ovo od naravno topole, tako da je veliki problem sa naravno već napomenutim rasama pasa, ne samo da su oni u problemu su zaista sve rase, ali prvenstveno se naravno problem najčešće i najviše i sa najgorom simptomatologijom javlja kod belih rasa pasa. Šta da radimo? Ono što je jako bitno jeste da prosto vlasnici se prvo pomire sa činjenicom da imaju psa koji je sklon takvim alergijskim stanjima i takvom vrstom bolesti, a druga stvar, treba naravno da povedu računa o vremenu izvođenja njihovom na ulicu ili naravno da povedu strogo računa da to budu rani jutarnji sat ili kasni večernji sat, ali ne treba sad čekati ni nešto prekasno iz razloga, jer tada su zaista i alergeni zapravo i najjači. Brisati oči, brisati šapice. Tako je, nakon svake završene šetnje, obavezno da uradimo toalet u oba oka, bukvalno mlakom, vodom ili fiziološkim rastvorom, da obrišemo šapice sa isto tako vodom, nikako šamponima, iz razloga jer ćemo naravno šamponiranjem šapa i tih regija koje su vrlo blizu tla, sa šamponima se teško
ispiraju, pa na taj način ćemo napraviti još veći problem sa već načetom kožom i već sa problemima kojima je koža već sad podložna, sa neadekvatnom higijenom napraviti još veći problem. Znači, bukvalno mlako vodom, fiziološkim rastvorom, šapice, uši, oči i obavezno nakon toga ih prosušiti fenom, jer ta regija šapa mora biti uvek suva, jer ukoliko je naravno ta mesta između prstića vlažna, naravno da je to sad u ovom vremenskom periodu sklono i stvaranju nekih gljivičnih infekcija, pa na taj način ćemo imati gomilu problema u smislu, pored alergijskog dermatita, imat ćemo i nekih gljivičnih infekcija na samoj koži, tako da je zaista dovoljno samo voda i da naravno povedu računa o terminima njihovog izvođenja.